بالضبط. Imamo li krčka valjda još, imamo, a? Imamo, eto. Dobro. Ma dobro je, čim se stavi u... Ma čim se stavi u makarone, vrate, okej. Pa dobro, to može da... Ali nije ovako. Okej, okay, sandvičimo to. Topi. A, čim se istopi malo, onda je okej. Okay. Znači, samo sirovo da ne ideš. Šta? Samo sirovo da ne ideš. Nice content, keep up the great content. Gdje neki su kom. Ko? Neki Tom, brad. Dobro, nije onaj tim više da te progodne, brad. Hahahaha, slav. Tim neki, brate, Arapin. Gain likes fast, gain views fast, gain subs fast. To su njegove tipove. Pa to da bi onda sad kao ovi mi komentari su i pogledani klip, sad ja dodim kod njega tamo da mu to vratim. Kao on nije glup, neće onda nasada na te stvore. Jer ti odeš i pogledaš kod njega klipove i on ti kaže, hoćete subscribere? Morate vidite da brate ono, lajkujete i komentarišete ljudima koji niko ne zna. To je istina sve. Ali ne, nećemo mi nasvesti na to. Ušao mu se po glavu, deo mu odlete glava ovako, majke. Nije mi odletala nego se on spustio da je jebem. A je, spustio se. Ne, nego šta nego se spustio mi se pijet. Šta ti mu glava leti po zidu? Šta ima, brate? Evo te, gdje si ti to, brate? Evo, brate, vidim da je neka velika ekipa ljudi tu, brate, pa rekao da vidim šta si igra. Soulstone. Čekaj, jel se igra ili će se igrati? Igraće se za jedno pola sata. Jel ima mesta? Ima mesta, brate, uvijek. Ajde, daj mi... Šta skinem? Odakle? Je, sve na Discordu, u Dreamu. Ova dva linka što je Andos skin... Što je Andos linkovo i to je to. Da. Četiri, to ti je... Prvi ti je da te lokuje raca. Koje četiri? Ne, nisam, a... Tore sam ispio... Ovo je snafno. Čekaj, jedan po jedan, pa te... Samo trenutak. Znači, imaš torrent igre, ispod toga imaš Race Unlocker sa CDK-ima, to je sve što treba. To je sve što mi treba? Da. Okej, okay, a preko čega igramo? A preko čega igramo? Zero tira. To je ono sranje što su već namestili pre neki dan, što kao radi. Da. Yes. Pa ništa, ajde sad ću onda stavim, brate... Aha, Resa Lucky Rexy mi se skine direktno sa ovog Discorda. Čekaj samo da stavim ovaj sad kurac. Site 1377x.to, ono, where the fuck is the magnet link in ovom stranu? Piše magnet down. Aha, yeah, yeah, I see, seeing is believing. Dobro baka, skidam brat. Mislim, meni da je fascinator što sam ti skidati gledao film, sama nisi znašao Discord. Da, da. A je, ja to nisam percipirao uopće. Ja sam bio u pozonu, ono gledamo svi film do jaja, i brate kad sam ušao, pustio sam poruku tamo na chatu, i vidio sam da mi brate niko nije odgovorio na poruku, i bio sam u pozonu, ma te bra, ono zavajuju se u krevete, sam ti znači, znaš kao boje, ovo je tada. Kao, nisu za kompom, nego tipa, ono, laid back si gledaju film, rekao, dobro, ništa, boj me kurac. Ne, to će biti laid back da gledat Mortal Kombat. Jebika bak, my bad, nema vez. Najjače ova krmača u sred, vrati, što koja blej ode, vrati. Da, na chat kad bole, vrati. Čvara ga boli. Kakav. Prasa sam. Hvala majmune, ostaje prasa. Ostavim ga 15 minuta duže nego što trebaš. Opa. To bude bolje. Uuuu. Moje dolaze.
Ka pa se opšina me. Biti ovo malo što mi naredim. Black, black, Black Fiend. Kako cuku ovi Plague Monkovi, brate, ne prešta. Da, da, kad krene, brate, s nekim kombo. Mislim, evo, da gore, imate art. Ja sam pokušao da me... Kako art? Pod... sačekajte, vratit ću se. Gde? Gde si pošao, bre? Gde? Se šunjaš ti tu iza ovo. Iza Andus. Idemo... Smelling an ambush. Nije Markus Kruber za ovako nisko, nisko spužinjeno. Što? Pa ne radi ništa on. Ne radi ništa? Pa ništa specijalno, on ima 0 auru, 15% damage-a, manje svima. A to da ne znači ništa bukvalno. Na oko. Da mi ne znači, tebra imam 605 powera ono, šta mi ne znači da igramo žutko na kusku. Ne razumijem. Kako je zima power, šta? Kak je veze imao power? Neko se na oko, na rekrutu mi ne znači. Kažem, šta ja, šta meni znači da igram u regrut? Sa 62 powera. Radim isto. Ne, to je ona statua, ali mislim da je i ovdje bilo nešto. A ej, moć. A gde je? Jeste, to je to zapravo. Ajmo gde. Onda Grimoire nije to. A. Naužio sam tom. Eto. Gde je bio? Gde je bio, bre? Tamo, na pjec. Bure na loban. Mora skačeš preko ovih... sreće one jebene, pa preko... daske neke mutevi. Ma dobro, nije. Ma da. Nemoj koliko ne odjaša. Da, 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 da. Čekam u hodnicu, moram i dok ovo to da... Vidite li ubijenje. Big. Koristimo bagove, koristimo. Malo parkour, znači. Imate ovde i poušene i bombe i sve živo. Znam da su unao negativnu energiju, kad su vrsta. Šta? Ako su unao negativnu energiju, brati. Što? Tek Janko počeo da hejte da. Ne, Janko to standardno, što je nezadovoljno svojim životom, pa zato to je. Aj. Aj, ja bih ga. Točko, što je ten ukod pacu. Yes, yes, yes.
A koliko ja vidim... Kako ne znam da sam blokirao? Šta kako, znaš da si? Ne, nego... ja neki dobar koji mi daje nenormalan bonus kada blokiram na damage, pa ne gleda da li to... Ok, sve. Tako bacio profil singer, sve ih uz. A to mi to ne da. Opa, evo ga reverzar. Jesi ga pokupio? Šta? Jo, jo. Reverzar to. Ja nisam. A, da se voli kurac. Nisam ni čuo ovaj fight. Ako, čuo sam ja u klipu, mora da smanjiš ovu muziku. Ne znam, ima mapa full baš. Mislim da gore na vrhu ili već, kako nešto, a ne sjeću se koliko ti kažu. Meni se čini isto da beše gore da ima nešto. Gipte ga. Pa, relativno da. Da mislim da smo dovoljno jaki da nas nešto reći. Gada, sad je ono... Rock in the park. Petnjom u parku? Ovo igra je suštek. Za mene ne može suštek. Ja ne mogu da ga pogodim kako treba. Zato što mi sjebe nišao. Pa smo ga usrali da gledaš. A ovo kako je ovo bilo nanisanje, brate. Igrali ovo i je.
Gaži, gaži. Je. Victorious! Victorio! Bro, poršukaj, poršukaj. Ne ti mene, ja tebe. Ja tebe, ne ti mene. Ne ti mene, ja tebe ću da pojedem. Pizda mala. No! Šta je? Šta je? Šta hoćeš mi? Šta hoćeš mi? Ma šta? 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 Ne može. Ne može. Ne može. Jači sam. Jači sam. Jači sam. Jači sam pizda. Tako je, zra. Jači sam pizda. Šao od žabe, žabe. Uuu, ništa nisam mora da je uprati. Sam je sam što je. Sam je